reći vam u nekoliko rečenica. Pošao sam u svet iz jedne ulice koja nema izlaza, u koju može da se uđe, ali ne može da se izađe jer je s druge strane groblje. U Kruševcu. Ulica se zove Balšićeva. To je najsiromašnija ulica u Kruševcu. Tu sam ja živao. Tu nije bilo svetla, nije bilo patosa, nije bilo ničega. To je bila teška sirotinja koja je danas možda jela, a sutra neće. Možda ni preko sutra neće. Ali mi smo imali večeri. Svaka je kuća ispred imala klupu, mi se tu sakupimo, pričamo, šalimo se, ali uglavnom se šalimo. Tu se ne priča kakav je dan bio težak, kako je rad bio težak danas, kako se mučio, kako je došao s posta, ne znam, pa ovo ono. Ne, nego su se šalili i samo šalili. Znači, tim ljudima je potrebno bilo smeha. Potrebno je bilo malo radosti da zaborave na tu svoju muku. I ja sam krenuo na svoj put samo sa jednom željom da ljudima uopšte, ne samo Balšićevoj ulici, nego svim ljudima u ovoj zemlji pruži malo radosti. Šta je to što je upravo Čkalju izdvajalo od svih drugih glumačkih velikana? Šta je izdvajalo? Pa njegov ogromni talenat. Ništa, tu je kraj priče. Talenat, sve radio. Ali je izdvajalo i vreme u kome je živeo. Ko zna da li bi on u ovom vremenu bio utopljen u ko zna gomilu nekih drugih glumaca i tako dalje. Tada je vreme izbacivalo talente i cenilo talente i koristilo talente. Kako pre svega pamtite Čkalju? Ga pamtim kao najboljeg dedu na svetu. Predivan, nežan, uvek spreman da se igra sa mnom i sa mojom sestrom. Sve šta god, kakav je dede. Dede su uglavnom slabi na unuke svoje. Koja vam je njegova omiljena uloga? Pa sve, najdivnije, pa sve su mu divne. Najsmešnije? Najsmešnije su mu njegovi skečevi. Novogodišnje emisije na televiziji, one su počinjale oko 9 i trajale do jutra. Stalno su išli njegovi skečevi. Čik da vidim danas neki skeč da se ljudi okupe u televiza, nego gledaju samo ove pesme. Bio jedan od retkih glumačkih velikana koji je bio pre svega posvećen porodici. Znači, prioritet mu je bila porodica i nije bio od onih, to vi bolje znate, glumaca da nakon predstave, na primer, sedi negde popije sa drugarima, nego voleo je prvenstveno da dođe kući, je li tako? Jeste. Dede je bio porodičan čovjek, najviše je voleo da odradi svoj posao, da za vreme rada to bude i onako i šale i sve dok se radi, a posle toga on zna se ide kući u svoju safe zone.